mi smo se par puta čuli sa ljudima koji žive gore, koji imaju imovinu i objekte. Ono što je do nas, što doduše nije u našoj direktnoj ingerenciji, je da pokušamo da ono što je u našoj moći, da iskoristimo postojeću mehanizaciju i da koliko toliko uredimo taj prostor. U prethodnih 10 dana smo imali problema obzirom da je mehanizacija bila i zauzeta jednim delom, jedna mašina je bila u kvaru, tako da ja se nadam da iskoristimo ovo dobro vreme i u narednih 10 dana pokušamo da, kažem, taj put koliko toliko osposobimo. Molim za razumevanje ljude što to do sada nismo uradili, kažem, iz ovih razloga nismo stigli da završimo. Ja se nadam da, kao što smo i mnoge stvari uradili i ovo i u prethodnim godinama, da ćemo i ovo da završimo na zadovoljstvo ljudi koji gore žive i da nemaju tolike probleme koliko sada što. Kad kažete osposobimo, šta to podrazumeva? To znači da ono koliko može naša mehanizacija da taj put sredi, jer znači taj put sigurno neće biti asfaltiran, da se razumemo. Znači da se saniraju one rupe koje tamo imaju da ljudi mogu da prolaze.